Evo sada i pozitivna priča o obrazovanju. Američka privredna komora drugu godinu za redom organizuje celogodišnji edukativni program MCHEMS Mladi lideri promena. Šta taj program omogućava svim studentima, reći nam Maja Piščević, izvršna direktorka MCHEM-a i Katarina Majstorović, studentkinja Ekonomskog fakulteta. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Hvala, hvala. Majo, hajde da krenemo od toga šta ovaj program zapravo omogućava svima onima koji prođu kroz taj program. Prvo da kažem, ovaj program je tek u svojoj drugoj godini, znači druga generacija polaznika je primljena i počela pre 2 meseca program. Ovaj program je pokrenut sa idejom da pokušamo da makar kreiramo jedno malo strvce nade, da izvučemo 20 najboljih studenta Beogradskog univerziteta i 20 vrhunskih mladih menadžera u našem članstvu Američke privredne komore, da ih spojimo u mentorske parove i da im ponudimo da prođu celogodišnji program predavanja, obuke, radionica, razvijanja mekih veština i tako dalje, da kako bi na kraju oni bukvalno stekli ono što im fali kada izađu sa fakulteta, a menadžeri dobili jednu mogućnost da napreduju u svojim kompanijama. Tako da je ovaj program zapravo jedan dobar blend znanja mladih studenta, znanja i veština mladih menadžera i ogromnog iskustva direktora najvećih kompanija američkih, internacionalnih i lokalnih koje posluju u Srbiji. Da, zapravo oni će dobiti jednu vrstu i prakse, samim tim i iskustva i kada završe svoje studije. Apsolutno, oni ulaze u sve te kompanije, to je nešto što će Katarina bolje reći, ali prosto što nemaju priliku da dožive na svom fakultetu. Njima se sada otvaraju vrata jednog Philip Morrisa, jednog Telenora, jednog NCR-a. Znači, to su za njih neka potpuno nova iskustva i ja se nadam dragocena, jer ja vidim kakva je razlika između studenta kada krenu u program i kada završavaju. To su potpuno drugi mladi ljudi, osvešćeni, sigurni u sebe, sa nekim veštinama, komunikacioni i tako dalje, timski rad, sve ono što je važno. Koliko ljudi može da pohađa zapravo ovaj program? Koliko je maksimalan taj broj? 20 studenta, 20 menadžera. A znate šta, ni lavina ne kreće sa puno snega, kreće sa jednom grudvom. Pa sad mi, evo, već imamo 40, tako je. I već imamo alumni klub koji su napravili sami alumnisti sa prošlogodišnjeg programa, tako da ne možemo mnogo... Dobro, važno da se pokrenulo to, pa ćemo onda da vidimo dalje. Katarina, kako si se odlučila uopšte ti da se prijaviš na ovaj konkurs? Sve prednosti koje Maja istakla su mi se učinile kao logičan nastavak fakultetskog obrazovanja. Zapravo ja sam i dalje student, ali sam svesna zahteva tržišta rada i šta nam je sve to potrebno kako bismo se bez problema nakon fakulteta zaposlili. Tako da sam priliku i celu priču sa MCHEMS-om shvatila kao savršen način da steknem sve neophodne veštine koje će mi trebati sutra u poslovanju. Sjajni kontakti. Jesi čula možda i iskustvo od nekih tvojih kolega? Nisam znala nikoga od prošlogodišnjih učesnika, ali naravno kada sam prvi put čula za MCHEMS, istraživala sva iskustva su bile više nego pozitivno, tako da odluka je lako pala. Odluka je lako pala, da, to je sjajno. Koja si godina na fakultetu? Četvrta godina, polako, znači pri kraju si. Koji su kriterijumi, inače, da neko može da se prijavi za MCHEMS? Kriterijumi su dosta laki, morate da budete vrhunski student i da ste na završnoj godini fakulteta, odnosno na prvoj godini mastera. Ja mislim tako da, ali selekcija je bila ogromna, mi sad imamo više stotina studenta. Pa to sam tela vidim, koliko se ljudi prijavi? Pa sad, to prve godine to je bila jedna manja grupa jer nisu imali informacije, sada je to 300-400 studenta koji prolaze jednu vrlo zahtevnu selekciju, to je nekoliko direktora ljudskih resursa iz opet najvećih kompanija u okviru članstva Američke privredne komore koji to jako ozbiljno rade i nama, verujte, ponekad se srce cepa kad vidimo koliko je, izvini, reći ću deci, koliko im je stalo i prosto vi ne možete da uzmete više nego što možete, ali ih onda ohrabrujemo da dođu sledeće godine. Ono što je zanimljivo, baš zbog te velike tražnje koje smo sada već osvestili, mi smo od ove godine uveli jedan takozvani program u senci
ali nije opozicijni, ovo je potpuno u istom duhu. Pa jedan broj predavača sada na fakultetima Beogradskog univerziteta drži određena predavanja kako bismo omogućili ipak jednom većem broju studenta da na neki način osete malo ukus, da dobiju neke ideje, informacije o stvarima koje se dešavaju u kompanijama, o iskustvima najvećih direktora. Sad ono što treba da napomenemo da se biraju i najbolji studenti, odnosno svi oni koji pohađaju ovaj program, je li tako? Jeste, program ima jednu selekciju koja teče sve vreme i oni sve vreme imaju i prakse i tako dalje i mi ih sve vreme stimulišemo zapravo na jedan blagi način da se i takmiče za svoju poziciju i napredak do kraja programa. Možda Katarina će kaže nešto više o tome. Da, pa u suštini ceo taj prvi deo programa, redovni deo programa je osmišljen kao niz radionica i predavanja gde mi slušamo o temama koje su značajne za sutrašnje poslovanje, drže nam istaknuti menadžeri velikih kompanija koje su članice Američke privredne komore i nakon svakog oslušanog predavanja radionice imamo zadatak. Dakle, ili u samom toku radionice recimo ili nakon toga da u saradnji sa svojim mentorom odradimo zadatak koji se naravno ocenjuje, tako da ceo program ima zapravo i takmičarski karakter. Kasnije se prolazi u polufinale gde nas čeka praksa, opet u kompanijama koje su članice. Postoji neka kompanija koju bi ti voljela možda da radiš jednog dana? Pa u suštini nemam jasan cilj i dalje. Stoga je ovo još jedna sjajna prilika da se još malo istražimo, da budemo sigurni da je to što želimo, s tim što sam ja već bila na praksi kod svoje mentorke u Delta Holdingu i oduševljena sam. Tako da eto, već sada nakon 2 meseca čitavog programa iskustva su više nego pozitivno. Zato što se dešava, nama iz prošlogodišnjeg programa više od pola studenta je već u nekim kompanijama. Jer oni dok prolaze te prakse, normalno, znate, mi imamo problem sa nezaposlenošću u velikoj zemlji. Međutim, dobri ljudi se uvek traže. Da, oni nemaju problem. Nemaju problem i kad oni dođe, oni su svi zaista sjajni. Prosto dok oni prolaze te male prakse, neko kaže, jao, čekaj, treba mi neko ovde ili treba mi ovde i mi bez da smo radili aktivno na tome, mi ne gubimo ih, naravno, mi dobijamo što oni dobijaju poslove, prakse i tako dalje, ali to se prosto dešava samo od sebe, kao neki dodati dobitak. Da, dobro. Lepo, Boga mi, ja mislim da smo sve rekli, Kaća, ja se nadam da ćeš ti biti jedna od najboljih to kada se završi taj program, to ćemo i proveriti za godinu dana, a mi se svakako nadamo da će MČEMS proširiti taj broj svih studenta i mladih ljudi, jer mislim da je to zaista svima potrebno, pogotovo tim najboljim studentima ta praksa, što bi se rekao. Verujte da mi to želimo, to je definitivno najbolja energija u čitavoj Američkoj privrednoj komori. Kad kažemo AmChams, nama se osmeh pojavi na licu. Pa dobro, lepo. Hvala mnogo na gostovanju i puno sreće u daljim radu. Hvala. Kratka pauza, onda nastavljamo dalje. Budite uz Novi dan.